A jel plaču i ministri? Plaču. Ministri imaju dušu, ministri pripadaju porodicama, ministri boluju, raduju se, imaju problem sa svojim ciljevima, sa svojim ambicijama, beskreno vole svoju decu, svoje najbliže, vole svoje prijatelje. Često se odriču vremena koje bi rado da provode sa njima. Ne mogu uvek da pročitaju knjigu koju bi rado da pročitaju, niti da odu na neki događaj koji bi im bio interesantan od sportskog do kulturnog. Ministri plaču nekada i kad imaju neizvesnost. Bio sam ministar, napravio sam jednu pauzu, a gde ću sada, šta ću sada? Dakle, suočavaju se i sa egzistencijalnim problemima, gde ću da radim, od čega ću da živim. Dakle, kao i svi drugi ljudi.